Gde ste bez srećni? Zdravo, živo. Hello! Pa misliš? Ne mi smetaš Kostinoviću. Ali zašto dojem, brate? Ma dovde će se spustim ja posle. Stoji na terenu i čekam. Da, nisam ni pustio njoj. Sve je promenilo. A ti izašli još na kolane, tu izašli. Što se dešava, Sanja? Čekaj, a ona ovo kumištrga, a ona škoze,